Pa nemoj mi i drugi nosit, ovdje jedan sam ti dao. Više lipila, ja ne jedan mogu sam ti dao. Biće mi malo, u tebe nema što lipiti. Ja. Cijelu rezervu si ponela. Nije, ko će je naći u sada drži? Ajde, to ti je odgovor, sad ko će je naći? Noge obriši. Ovo je jedinica, jeli? Ajde, uzmite, molim vas. Idemo stavljati odmah. Moja Marina. Emilija! Emilija, je li ovo naš? Jedinica, izvolite.